pozdrav svima ljudi, dobro smo novu epizodu. Danas ćemo gledati mog brata malog i krećemo. Ne vidi se vas ništa u bazi sunca. Uf, kako ja ću s mamom benzinsku. Ma dobro, ajde, pričekaj. Pričekaj, ajde. Doće mama sad, oprostite. Moja mama je htjela pobjeći, ali ja nisam slušao. I onda je sve bilo kak je i bilo. Ok, mali Ivan se igram. Ajde, igraj se. Ajde. Evo ga. Ajde, Luka se može igrati, jel se može? Ha? A s kojim? Ajde, ja ti trpam, jel može? Aha. Ajde. A još? Ne vidiš? Ne znam. Ja vozim. A gdje da odvezem? Čekaj. Čekaj. Lesi. Čekaj. Ajde, stani. Tako. Ajde, možeš krenut. A gdje da krenem? Evo, tu. Tu odovezi. Gle. Tu. Tu. Čekaj da pođe. Da Luka kopa zemlju, jel može? Opa, oprostite. Tu. Ha? Da. Prosto malo je predugačke rukave, a vruće ko vrag. Šalim se. A da ću ti cepati. Ajde. Opa, pas. Nisi ništa. Ajde, Luka će sama ovako natrpati, ali može? Evo ga, Luka je pun. Ne! Samo odlezi. Ja ću cepati odmah. Opa, vidite baš nešto. O, koliko prašine. Evo, ništa ne vidim. A dođi! Evo. Da ti natapam. Ajoj. Evo. Opa. I hvala što ste pogledali ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav! Pozdrav!